Pa kakvi su mi, kakvi mladići. Čekaj. Upravo gledamo demonstraciju papatine strategije. Iz Sremske Mitrovice. Treba da ga tresne. Namesti mi ovo, molim te, bana bre. Давай. Nije na tebe, Bojana, majke. Ja sam mislio pokupio sam nije na tebe. Slikao sam sve. Još nisu oni opušteni, znaš, kada malo da su pošteni, malo da su poštenije da sporije rade, razumiješ, malo su, super su oni. Ne zajebao. Dobar, ček da vidim da si ja nisam zajebao, nisam. Pušti ti ja. Vana, imaš uputstvo, malo pročitaš uputstvo i... Kako da pomogne svom momku da bude direktor i kako da se česti? Dagger, now she's going to step. Oh my gosh.
Što ja to ne znam? Što bi ja radila? Ja bih prebila cijelu gradu. Jebi ga, majke. Majke. Prvo džake. Da mi samo šurike nešto. I sad ima kažem. I tu da zabijem onu injekciju da se omami. To bi bilo dobro. Ljudi, meni je ovaj mali deki neprevaziđen lik. Što ga voli, vidi šta radi. Dejan Jaščić bio moj učenik. Ja mu bila razred. Majke mi, ja sam zamišljala, ako bude imala sina, volela da bude Bravo, tako kao, bravo. on je pravi, Da. naturan. Tako fino. Nešto prođe pod kožu. Jasno. Malo izdaleko. A toliko mi je... Pa možda treba biti napaljen. I treba ovako. Treba Jasno. tako. Sad će malo Dejan njega da baca. Šta radi? A sad malo ja. Sad malo ona. Neće mi dalje ići. A vidi, se Maksimo i Luki u šoku. Nećemo dalje. I ovi nas treniraju. Tako, mali je ubica. Sad ćemo vidjeti da mu stovu ta borba Palestina da... ja kažem. Mi sad Luki Maksim da izađe. Usporeni s njima. Sunce ti jebe u piču. Strašno. Aco! Aco!